ove po njemu. A da li primećujete sve veću zainteresovanost devojčica za digitalne tehnologije i programiranje? Ako ste mislili da deca na računarima samo igraju igrice, varate se. Ministarstvo informisanja i telekomunikacija već 8. godinu obeležava Međunarodni dan devojčica u IT sektoru i nagrađuje sve one čiji će projekti jednog dana sasvim sigurno promeniti svet. Nina, Milica i Lena su odlične učenice, najbolje drugarice i verovatno buduće programerke. Napravile su projekat o pametnom drvetu, za koji ih je nagradilo i Ministarstvo informisanja. Naša ideja jeste da napravimo smart food, odnosno pametno drvo, koje će imati ulogu da puni naše automobile. Najviše mi je privuklo pažnju programiranje mikrobita za te funkcije koje smo mi smisle da nam odrađuje to naše pametno drvo. I prvobitno sam se ja bavila time od svih nas. Razvijam i mozak i ne znam, zanimljivo mi je sve to da programiram i matematika, fizika, informatika, volim te prirodne nauke i volim i društvene, ali nekako informatiku baš. Kako vidiš sebe za recimo 10-15 godina? Pa sve to programiranje meni interesantno. Nekima se to ne sviđa zato što im je teško i ne razumeju. Ali kodove i algoritme ove devojčice i te kako razumeju. Iako idu u osnovnu školu, rade u programima namenjenim za gimnaziju. Devojčice su podjednako uključene u sve te digitalne tehnologije kao i dečaci, tako da mislim da nema razloga nešto posebno da se motivišu. One su same zainteresovane kako za digitalno nešto, kako za obradu nekih slika, fotografija. Smatram da nisu devojčice neko ko treba posebno motivisati, da su već one odgajane u tom nekom svetu. Kod starijih situacija je ipak drugačija. Istraživanja pokazuju da je udeo dama u IT sektoru oko 23%, pa iz Udruženja poslovnih žena organizuju posete IT firmama i drugim kompanijama gde devojčice o branši koje ih interesuje mogu da uče od preduzetnica. Isto tako dajemo devojčicama i šansu da one same nešto iskreiraju. Kada su videle da žene mogu da idu kroz proizvodne pogone u visokim štiklama, da su doterane, ali da su pri tome vrlo pametne, vrlo uspešne, vrlo preduzimljive, ostaju im u sećanju i kasnije kada se opredeljuju za neka svoja zanimanja. Zvučnom signalizacijom će nas obavestiti kada je naš automobil napunjen i zahvaliti se korisnicima što su koristili našu ideju. A kada bacite pogled na pametno drvo, ne zaboravite da su ga konstruisale pametne devojčice, koje imaju ogromne šanse da poboljšaju informaciono-komunikacione tehnologije, jer po svemu sudeći, ruše predrasude da za kompjuterima sede samo muškarci. Iz Beograda, Bojana Petrošijević, UNA. Da bismo uživali u knjizi,